dalje čekamo, brate, našu seansu. Jer bliži se čas kad ćemo opet u transu. Svi zajedno pevati, opet jako nasav glas. Jer zvezdo mi te volimo, šampione naš. Stigle su na stanicu zvezdine brigade. Poslat ćemo u rupe sve protivničke bande. Zato, brate, vi bolje kući da bežite. Ili ćete na ulici u krvi da ležite. Danas bit će nereda, danas bit će ludnica. Evo idu huligani iz beogradskih ulica. Lomit će i palit će, navijat će jako. Zvezdine huligane, zapamtit će svako. Bodrimo te uvek, po zimi, suncu, kiši. Gde god smo bili gosti, domaćini su tiši. Davali ti srce, dušu, dlan i glas. Tražili da igraš za krv.